Dobar dan, gledate Tri tačke i danas na N1. Koliko nas ovo vreme menja, vidimo svakog dana i pričamo o tome. Vidimo najviše po drugima, kome da bude objektivan, vidi i po sebi. Teško je biti miran u svakom trenutku, uravnotežen, ne dozvoliti da negativnost okoline koja je često prisutna ima uticaj na naše živote. Ipak postoje ljudi koji imaju snagu da prebrode probleme, postoje i oni koje život slomi. Nije depresija verovatno jedini problem. Postajemo neosetljivi, sebični, agresivni. Svako bira svoj način borbe kroz život. Ali mnogi putevi jesu pogrešni. Moj gost danas je dr. Slobodan Simić, psihijatar. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, Ivana. E, sad ja ne znam, ja ovako kažem šta ja mislim, a ne znam da li sam u pravu. Pa to je lepo sve rečeno. Sve je lepo rečeno. Jeste, stvarno postoji atmosfera u kojoj mi živimo, ali ono što se meni sviđa kod nas uopšte je ta naša prirodna otpornost. Imam utisak da smo mi prošli kroz razne potpuno neverovatne stvari, a da smo uspeli da generalno sačuvamo jedan dobar duh i duševno zdravlje. Mislim da bi bilo koji čovek bilo kog drugog naroda kad bi živeo kod nas vrlo brzo mu ne bi bilo dobro. A mi smo otporni. Prosto žilav neki narod. Kako smo stekli tu otpornost? Vekovna neka otpornost? Od vekova do godina. Znači, tako se kalio srpski čelik, tako da smo, čini mi se, uspeli da održimo jedno duševno zdravlje pod jako velikim i neprijatnim okolnostima. Da, ono što jeste sigurno prisutno, a to je ono što se vidi, da su ljudi postali stvarno mnogo agresivniji. To je promena koju, evo, stojim iza ovoga što pričam. Ja lično to vidim. Pretpostavljam da vide svi. Postalo je legitimno biti negde bezobziran, ne osjećati empatiju prema okolini. Ja milion puta čujem ljudi koji kažu baš me briga. Ranije se ne sećam da sam čula ljude da kažu baš me briga. Verovatno to način odbrane nekog čoveka da opstane u jednom mehanizmu koji je onako, i poslovi su nam postali mnogo suroviji. Pa promenili su se odnosi. U stvari, mi stariji to znamo da taj prelazak iz tog prethodnog takozvanog socijalizma u kome smo nekad živjeli, koje je imalo svoje razne mane, ali imalo i neke svoje dobre osobine. Socijalizam je neka vrsta solidarnosti. I postojala je neka generalna solidarnost i neka generalna briga u nekom obliku o ljudima. E, onda smo mi iz tog socijalizma prešli ništa manje nego pravo u divlji kapitalizam. Znači, onaj divlji kapitalizam, surovi. I mi sad imamo ovde u Srbiji faktički na to društveno uređenje divlji kapitalizam. I kod divljeg kapitalizma postoji, znači, ta bazična surovost. Jer priroda tog procesa, pošto druge zemlje koje su dugo u kapitalizmu, oni imaju neke svoje mehanizme koje su razvili, tamo su generacije odrasle u kapitalizmu, mi smo novi u kapitalizmu. I onda neminovno taj susret sa novim društvenim uređenjem napravio je neke promjene i u ljudima. I doživljaj, taj primarni doživljaj divljeg kapitalizma je u stvari odbrana od te atmosfere u kojoj poslodavci idu maksimalno da iskoriste radnike. Radnici su maksimalno pod pritiskom ugroženi, posebno kod nas dodatno i visoka nezaposlenost i neizvesnost u svakom pogledu. Znači, sada je neizvesnost generalna pojava. Znači, sad nekad su, da kažem, javne zaposleni u društvenim firmama, u državnim firmama tačnije, su imali neku zaštitu. Sad je atmosfera ova opšta smanjenja broja zaposlenih i tako dalje. Uopšte, atmosfera u kojoj postoji generalna nesigurnost. Kod privatnika postoji generalna nesigurnost da će neki divlji, obesni srpski kapitalista otpustiti svoga radnika koji mu se nešto ne sviđa. A u državnim firmama je sada nastupila vrlo napeta situacija, pošto je neminovno došlo do tog procesa racionalizacije državne službe, javnih službi i ostalih službi i moraju da se smanjuju ti brojevi. Sad svako ko je zaposlen u tom sistemu osjeća napetost. Može biti on taj koji će biti izbačen i ostati bez posla. A doživljaj čoveka da ostaje bez posla, to je jedno od najstrašnijih
doživljaja. Znači, prosto spada u skali gubitak posla, spada među prve tri u strašnim životnim doživljajima. Znači, prosto je ta atmosfera napetosti i neizvesnosti dovodi kod ljudi do reakcija od kojih je jedna i agresivnost. E, to sam htjela da pitam. Šta su sve posljedice? Da li ovo sve što čitamo po novinama eskaliralo ili prosto samo razvojem medija i dostupnošću informacija mi imamo jasniju sliku o tome šta se dešava oko nas? Pa ne čitamo mi mnogo o tome u novinama. Ovo što mi sad pričamo nije to neka tema novinska. Novinske teme su reality programi i tako ko se s kim razveo i ko je koga gađao tortom. Znači, to je otprilike naši mediji to prate više. I jedino ta oblast Crna hronika, vjerojatno ste to mislili. Na to sam mislila, da. Pa s tim što sada je ta medijska pažnja maksimalna. Znači, bilo kakav događaj da se desi, stvarno za mene je fenomen šta sve mediji prate. Možete čitati u novinama kad se potuku deca u školskom dvorištu. Znači, stepen te medijske pažnje je takav da bilo kakva vrsta, bilo čega, incidenta nekog najbanalnijeg se maksimalno medijski prati. A recimo ova priča o divljem kapitalizmu, to nije baš interesantna za medije. Nije, ali stanje jednog radnika koji se nađe u beznađu i vrlo često se završi, na primjer, samoubistvom. Pa ne, izvinite. Ne. Ne, srećom, dobro. Ja sam obično srećom čitalac. Ne. Srećom okay. Ne. Znači, dobro. Ima čovjek u svojoj prirodi pripremljen, zdrav čovjek. Znači, ako pričamo uprošćeno rečeno zdravim ljudima, zdrav čovjek ima mehanizme zaštite. I uopšte homo sapiens kao vrsta ima prirodnu adaptaciju na nesreću. Znači, prosto naši preci homo sapiensi su prošli vrlo težak evolutivni period i mnogo su se borili i stalno su imali neke nesreće u svom razvoju. Vrlo je teško nekad bilo živjeti i preživjeti. I prosto homo sapiens je predodređen za borbu i zaštićen je od nesreće. Znači, šta god da mu se dešava, on se adaptira brzo i to mu je glavna evolutivna osobina, adaptacija. I zahvaljujući adaptaciji, mi smo sada ovdje predstavnici našeg homo sapiensa, uspjeli smo da se adaptiramo na sve moguće promjene sredine i promjene događaja i svih nesreća. Tako da čovjeku, zdravom čovjeku, kad se desi neka nesreća bilo koje vrste, on se adaptira zato što je zdrav. Onaj trenutak kad dolazi do pojave depresije koja dovodi do suicida, jer je suicid, odnosno samoubistvo, posljedica najčešće depresivnih epizoda. Znači, depresija nastupa kada čovjek ima predispoziciju, kad je na neki način predodređen ili nosi neku svoju genetsku osnovu u genima, da se razbolio depresije. Pa ako mu se desi da se desi neki vanredan, veliki i nesretan slučaj, onda njegov sistem reaguje depresijom. I onda u nekim slučajima 1% depresivnih epizoda može da izvrši suicid. I to se dešava i tako nastaje bolest kao bolest. Ili reakcija kao reakcija. Srećom, nije to masovno. Zdrav čovjek posle neke nesreće reaguje i ide u akciju. Znači, tako izgleda zdrav čovjek. Desi mu se nešto, zdrav čovjek izgubi posao, tog momenta zdrav čovjek kreće u akciju da nađe drugi posao. To je odlika zdravlja. Naravno, da, kad je u pitanju posao, to zaista jeste tako. Ja sam se pregrubo izrazila malo pre, nego mislila sam i na druge stvari koje se dešavaju. Neverovatan je broj mladih koji je sklon suicidu zbog nesrećne ljubavi, zbog nekih još nedovoljno zrelih ljudi. Da, Ivana, odmah da otkrijemo tu glavnu tajnu. To je samo, što mi kažemo, trigger faktor. Znači, faktor koji aktivira depresivni potencijal, depresivnu genetiku. Znači, ako se neki mlad čovjek, ako izvršio suicid, on je bio sklon depresiji, pa mu je nesretna ljubav aktivirala depresivni poremećaj. Bilo je slučaja da dobiju jedinicu iz matematike, pa, znači, to srećom, izuzetno mali broj, ima tu sklonost, ima taj poremećaj. Inače, kao što znamo, kad bi nesretna ljubav pravila suicid, mi bi imali onda zaista masovnu suicidalnost na svakom koraku. Dobro, znači mislite da to u odnosu na neka ranije vremena nije nešto eskaliralo?
To je sve isto. Isto je. Znači, postoji jedan procenat depresivnog poremećaja koji se javlja u populaciji od 2 do 4%. To je depresivna bolest, depresivni poremećaj. I to je uvek bilo tako. I to je kod nas tako, u Americi je tako, na Novom Zelandu. Znači, to je prosto oboljevanje od depresije kao bolesti. Pričamo o depresiji kao bolesti koja je, znači, karakteristika njena je kontinuitet. Znači, ona traje. Znači, najmanje znači, 2 nedelje mora da traje depresivno stanje da bi potpalo pod kategoriju depresivne epizode i ima svoje karakteristike, neraspoloženje, plačljivost, bezvoljnost, gubitak energije. Znači, to je bolest. A ono što mi svi svaki dan ili svaki čas imamo, to je neraspoloženje. Nekad imamo tugu. Nekad, ne daj Bože, kad se desi neka nesreća, imamo žalost ako neko premine i tako dalje. Ali to nije depresija. Depresija je postala moderna reč. I sada svako ko je malo tužan, on kaže da je depresivan. Međutim, srećom, depresija kao bolest nije tako izražena. Pričat ćemo o depresiji u narednom segmentu emisije. Vi imate jednu izuzetnu knjigu koja mnogo od pomoći može da bude ljudima koji su skloni depresiji, koji boluju od nje, naročito porodicama i njihove okolini. Ali postoje tu još neki momenti za koje sam htjela da vas pitam, a recimo, evo ja kao laik svakako ih ne bih vezala za depresiju. Zašto su ljudi agresivni? Pa nisu svi. Nisu, ali zašto ima toliko agresivnog sveta? Svi mi imamo neku svoju prirodu, što mi zovemo struktura ličnosti. Znači, neke svoje osobine. Sad neko u nekoj situaciji reaguje agresivno, neko reaguje depresivno, neko reaguje paranoidno, neko anksiozno. Različite su, u zavisnosti od naše prirode, različite su i naše reakcije. Imamo prirodno agresivne ljude, agresivce koji imaju u strukturi takvo. Imamo depresivce koji reaguju u nekom konfliktu depresivno. Znači, to možemo da vidimo oko sebe i čak i znamo koji su naši prijatelji i kolege, kako ko reaguje. Pa one agresivci pokušavamo da ne provociramo ako su takvi. Znači, prosto svaki čovjek nosi neku svoju osobinu. Nismo mi svi generalno agresivni. Pojedini jesu. Samo onda ostaje da ih procenimo pa da ih izbjegavamo to. A ovi koji su fizički agresivni, o kojima također čitamo često u crnim hronikama? Pa čitamo često, ali nije to često izraženo. Isto kao i depresija. Znači, da ne nasedamo tome da je to sve eskaliralo jer je nama sve najgore. Apsolutno nije. Ona čuvena medijska rečenica agresivnost je u porastu, depresija je u porastu, ne znam, narkomanija je u porastu, ništa to nije tačno. Nemoj da se plašimo. Nije istina. To je medijska atmosfera, pošto mediji to prate i onda se napravi atmosfera da je nešto u porastu. Ne, to je uvek isto, na skoro istom nivou. Moj današnji gost, primarius doktor Slobodan Simić, je, osim što je poznati naš psihijatar i pisac, aforističar, pesnik, dramski pisac i jedna vrlo zanimljiva ličnost koja eto, ima jedan svoj paralelni životni tok o kojem ćemo pričati u narednom delu emisije. Hajde napravimo na malu pauzu za reklame pa se vraćamo. Tonus. Visok sadržaj bilnih vlakana prirodnog porekla. Analife. Moja bolnica. I mi hoćemo da budemo mama i tata. Čudo nastajanja života kao na dlanu. Gledajmo bebu od samog začeća. Odeljenje vantelesne oplodnje. Opšta bolnica Analife u mirnom kraju Zemuna. Odaberite stil koji vam najviše pristaje. Fashion Park Autocentar Indija vas poziva na finalno sniženje kolekcije Jesen-Zima od 22. januara do kraja februara. Poznati modni brendovi vas čekaju na dodatnom popustu od 30 do 50% na već snižene outlet cene. Najveći popusti ove sezone u Fashion Park Autocentru Indija do kraja februara.
pouzdano rešenje svih oftalmoloških problema po najvišim svetskim standardima. Oči u oči sa svetom. Sveti Vid. Specijalna bolnica. Dobročina 27, Beograd. Imam cilj. Uradit ću to što treba. Loptica uvek leti onako kako je ti udariš. Koliko se trudim i treniram, toliko napredujem. Treba da radiš kako trener kaže. Čuvam svoju odbranu. Čuvamo i popravljamo teren. Odgovornost. Prvi simptomi prehlade i gripa su neprijatni. Aktivni sastojci Ferveksa snižavaju povišenu temperaturu, jačaju otpornost organizma i zaustavljaju kijavicu. Najbolji efekat se postiže ukoliko koristite Ferveks već kod prvih simptoma prehlade i gripa. Ferveks. Pre upotrebe detaljno proučite uputstvo. O indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Toms. Prirodan izvor magnezijuma. Moj gost danas u tri tačke je doktor Slobodan Simić, psihijatar. Pričamo o modernim vremenima, šta su istine, šta su mitovi, da li je sve eskaliralo, da li je sve u porastu, da li je sve tako strašno ili je zapravo uvek bilo tako, a nama se sada zbog dostupnosti informacije i senzacionalizma čini da je značajno drugačije. Umirili ste nas malo sad što ste rekli da nije sve baš tako crno i to je jako lepo. A nije crno, ali nije ni belo. Znači negde neka siva onako, srednja. Ali manje crno, manje tamno sivo nego što delo. Crno nije sigurno. Da, ali crno je nekako boja depresije. Ljudi koji su u depresiji zaista sve vide iz najgoreg mogućeg ugla i prosto žive u svojim začaranim nekim krugovima. Neki pristanu na lečenje, mnogi ne pristanu na lečenje. Znamo i takve slučajeve. Ja bih voljela da mi kažete šta mislite o tome. Vi ste se mnogo u svojoj karijeri depresijom bavili i ovo je jedan jako, jako pametan i jako jasan priručnik za nas laike da pročitamo, da se uputimo. Pa jeste, upravo to. Da. Nije to pisano onim stručnim jezikom koji mi ne razumemo. Pokušaj da se prevede na jezik čoveka da može da shvati. To su 60 pitanja i odgovora na temu depresije. To je, znači, može da koristi bilo ko. Tako sam ja zamislio. I to je nama važno. Da, znači, čak od opšte kulture da neko vidi o čemu se tu radi, šta je to depresija, do ljudi kojima zaista to treba, bilo da imaju problem depresije, bilo da imaju nekog člana porodice, ima čak i neka vrsta instrukcija i za članove porodice. Tako da, u stvari, to služi. Eto, smatrao sam da takva knjiga treba da bi se približilo malo ljudima ta tema, koja, jer je depresija jako prisutna kao poremećaj zdravstveni. Znači, smatra se da od 2020. godine će to biti, na primjer, na drugom mestu po ozbiljnosti zdravstvenog problema, a za žene na prvom mestu. Znači, depresija postaje i jeste jedan vrlo prisutan zdravstveni problem, vrlo često je prisutan u populaciji i tako da sam ja smatrao da je potrebno da ljudi imaju neki način da to malo jednostavnije shvate i da u stvari se shvati da depresija jeste bolest i ono što je mnogo važnije da se ta bolest može da leči. Da, najteže posmatrati, pretpostavljam, sebe samog. Neki ljudi su taj mehanizam razvili, preispituju se, posmatraju, razmišljaju, drugi ljudi pak manje. Da li može čovek depresiju neku u začetku da prepozna kod sebe ili uvek mora da bude okolina ta koja će da primeti? Pa može svako, to bi moralo da može. Znači, svi mi imamo iskustvo neraspoloženja, ali ako primetimo i ako postoji neki kontinuitet, ako smo neprekidno neraspoloženi, ako to traje duže od 2 nedelje, ako smo jako tužni, ako gubimo apetit, težinu, volju, energiju, raspoloženje i ako nas to počinje da ugrožava, da nam smeta, to postoji kao bolest. I što je još važnije, imaju ljudi koji to leče i postoje lekovi za to i nema potrebe da se bilo ko muči. Prosto je medicina napredovala i treba iskoristiti to. Znači, prosto depresija, bolest, potrebno je da čovjek se loše osjeća toliko da shvati da je vreme da se nešto preduzme. Da, i treba da ima ovu knjigu zato što u njoj zaista sve piše
najrazumljivijim jezikom, ponavljam, za nas obične ljude koji nismo doktori, sve ono što možemo sami da saznamo, a kad se jave zaista pravi problemi, svakako da treba otići kod doktora. Ali kada ste vi u pitanju, eto rekoh malo pre, ono što je meni za vas lično posebno zanimljivo jeste ono čime se vi van svog primarnog posla bavite. Znam mnoge lekare koji se bave muzikom, pevaju u horovima, sviraju u bendovima, znam jednog koji svira saksofon, proučavaju neke stvari. Mnogi lekari imaju vrlo ozbiljne neke hobije i neke interesovanja van struke. Pretpostavljam da je to jedan od načina takođe kako se i stres drži pod kontrolom. Pa to je generalno dobra stvar za bilo koga. Znači, u bilo kom poslu, bilo ko da radi neki svoj posao od koga živi, lepo, dobro i korisno mu je da ima i neki hobi kojim će se malo opustiti, zabaviti od pecanja preko utakmica i tako dalje. Ima mnogo načina da čovjek malo relaksira, pa isto važi i za moje kolege. Tako da je to univerzalna pojava i korisno je da neko ima još neku zanimaciju, preokupaciju i hobi u nekom svom standardnom radnom životu. Da, ovo što vi pišete traje godinama i ja to uopšte ne doživljavam nešto kao vaš hobi i samo ventil. To je kao neka paralelna karijera. Ja sam imao tu neku, da kažem, od početka jako dugo, od recimo 30 godina je recimo prošle godine bilo kad sam prvi put objavljivao i to je meni bila neka moja neka osobina da imam potrebu nešto da pišem. I sad, pošto u Srbiji ne postoji zanimanje pisac, da postoji, možda bi ja bio pisac, ali ovde toga nema. Taj posao nije plaćen posao i onda sam ja paralelno onda razvio te neko zanimanje i jedno i drugo, pa eto, dopunjavaju se. Kažem, nije na nivou hobi, jer ste vi u više navrata bili uredniki raznih izdanja i časopisa. Nije samo da pišete, nego prosto bavite se time vrlo predano i ozbiljno. Pa kad vi nađete vremena još i za to? Pa dobro, to je svako lepo organizuje se i onda ako imate u prirodi svojoj nešto da radite, onda vam to, ja to volim. Mislim, to je glavna stvar i to je bitno kad radimo nešto u okviru nekog hobija. Treba da to volimo. Recimo, ja volim to i to mi pričinjava zadovoljstvo. Da, ovo što ste nam doneli je najnovije nešto što ste radili. To je sad zbirka poezije. Nisu aforizmi po kojima ste najpoznatiji. Da, odlučio sam se da objavim na pritisak svojih prijatelja knjigu poprilično ljubavne poezije koja izlazi iz okvira te moje satirične delatnosti. Doktore, što na pritisak okoline? Pošto ja dugogodišnji satiričar i dugo pišem razne priče i aforizme i tako dalje, i to je tema, da kažem, satira. Međutim, šta se desi? Ovi koji su pročitali to što sam ja napisao, insistirali su da se to ipak objavi. Iako je meni bilo malo, da ne kažem, neprijatno, jer je to potpuno drugi žanr, potpuno druga vrsta nekog izražavanja. I onda se desilo da je ta knjiga, mislim, zanimljivija je mnogima od onoga što sam ja pisao pre. Tako da sad se više čitaju te moje pesme koje su skupljene, malo stare, malo neke nove. To je prva knjiga u životu pesama. Tako da, međutim, navalili su svi na tu knjigu iz nekog razloga. Valjda im je to interesantno. Interesantno im je valjda kad ja pišem takve neke stvari. Pa jeste interesantno. Interesantno uopšte da neki doktor pokaže svoju senzitivnu stranu. Ne samo umetničku, nego pesme su ipak onako... Ne može svako da piše pesme, to sam htjela da kažem. Pa evo, ja sam nešto to probao, pa eto, ko bude htio da vidi... Lepo vidjeti da kad se doktor psihijatar postidi. A dobro, to je skromnost, naravno. A vidjet ćete ako budete čitali, vidjet ćete što se stidim. Tema je malo delikatna. Ipak ste najveći deo te svoje druge karijere posvetili satiri i aforizmima. I evo sad, dešava se zanimljiva stvar. Da li vi pratite Twitter, na primjer? Da li ste na Twitteru? Nisam. Niste. Na Twitteru ima mnogo ljudi koji imaju jako mnogo talenta upravo za to, koji u kratkoj formi moraju da izraze neke svoje misli. Neki ljudi na Twitteru jednostavno besne i prazne se. Znate to o Twitteru. A drugi, oni koji su zaista duhoviti i koji posmatraju svet iz jednog onako drugačijeg ugla i razmišljaju o njemu, pišu zaista fantastične stvari. Tu se sad otvorio jedan potpuno novi front. Pa jeste, da. Recimo, da kažem, te društvene mreže sad
omogućavaju i, da kažem, favorizuju to jezgrovito, kratko izražavanje. E sad, mala šala, mala digresija. Među tim twitterašima ima dosta ovih ljubitelja tuđih aforizama. Tako da, je to prisutno da se naši aforizmi od mojih kolega i mene nalaze na tom Twitteru, a da mi to nismo baš nismo mi napisali, nego pošto sada lako se uzima. Znači, kad vam se nešto svidi, vi to posle sami prenosite dalje. Tako da nema ništa, mislim, ja lično nemam nikakav problem sa tim. Ja smatram da ako nešto što sam ja napisao uđe u narod, to je najveći kompliment za mene. Da, ali bi bilo lepo potpisati. Meni je najveći kompliment bio kad, na primjer, se moj aforizam pojavi na grafitu, recimo. Ima grafit jedan, moj aforizam koji glasi demokratiju nemamo, hoćete li nešto sa roštilja? Postoji taj grafit, znači neko je to uzeo i to mu se svidelo. Tako da nekad na studentskim protestima su nosili moje aforizme, to je meni bilo super. Šta, na primjer? Pa, na primjer, gledam TV dnevnika, počeo sam i da se drogiram. Recimo, taj je bio nošen na demonstracijama. I tako, imao sam te razne neke narodne izlete u narod i to zato služi. Mislim da i moje kolege većinom to tako gledaju. Da ako neko prihvati nešto što si ti napisao kao svoje, to je to. Ali bi ipak bilo fair da se potpiše. Ako nekada, na primjer, na Twitteru ili negde drugo vidite aforizam rođen sam u Srbiji, od toga ću i da umrem, taj je moj omiljeni, da znate da je autor dr. Slobodan Simić. Ventili su strašno važni za ljudi. Imamo još 2 minuta do kraja emisije i možemo to da kažemo. Pisanje aforizama je svakako jedna vrsta ventila. Ljudi kroz to izražavaju svoje zapažanja. Često svoje negativne emocije, jel tako, prema nečemu. Ali to je kreativan način. Pa jeste. Pa na kraju krajeva i ovi statusi, tweetovi, sve to sad neka vrsta. Nije neophodno čovjek bude aforističar ili posebno talentovan. Ima pravo da izrazi svoje mišljenje i svoje raspoloženje i u aforizmu, i u pesmi, i u priči, i u bilo čemu. Znači, prosto ljudi ne treba da se libe toga da bez obzira na kom nivou su oni nekog pisanja, treba, ako im se piše, neka pišu. Naročito društvene mreže omogućavaju to. Da. I u svakom slučaju, kada je čoveku teško, kada je napet, a jesmo napeti jer brzo se živi na kraju krajeva, ne moramo bolovati od depresije, ali prosto nije nam baš lako. Voleli bismo da živimo malo lakše i lagodnije. Ventili su prava stvar. Ventili jako pomažu čoveku. Svako treba da ima nešto, pretpostavljam. Pa neka nađe svako neki svoj. Znači, nije neophodno da to bude nešto krupno. Možda da bude nešto sitno. Sasvim je dovoljno da neko ima neki svoj način izražavanja raspoloženja ili neki svoj prostor. U nekom momentu da čovjek ima neki svoj prostor i da se malo posveti sebi. Na taj način će biti sigurno lakše da prikupi energiju i da nastavi dalje. Jako, jako važan savjet. Hvala vam, doktore. Dr. Slobodan Simić, psihijatar, bio je naš gost danas. Zvaćemo vas sve češće i češće, zato što ste nam potrebni. Ako treba, tu sam. Hvala, doktore. Gledali ste 3 tačke. Vidimo se ponovo sutra na N1. Doviđenja.